Poštovanje, dragi gledalci, danas pričamo o jednoj namirnici koju mnogi obožavaju, ali malo ko je zaista poznaje, crnoj čokoladi. Ovo je možda jedna od najzdravijih poslastica koje možemo pojesti, ali samo ako zaista znamo šta je prava crna čokolada, kako se pravi i kakve benefite donosi. Zato ćemo u narednim minutima proći kroz sve od porekla kakaovca, procesa proizvodnje, sastava, pa sve do zdravstvenih efekata koje nam pruža kvalitetna tamna čokolada. Šta je zapravo crna čokolada? Crna čokolada je čokolada sa visokim procentom kakao delova, a to su kakao masa i kakao puter. Za razliku od mlečne čokolade, u tamnoj čokoladi nema mleka ili ga ima jako malo, pa je ukus intenzivniji, bogatiji i više gorak. Što je procenat kakao delova veći, recimo 70%, 80% ili 90%, to je čokolada čistija, prirodnija i zdravija. Kako nastaje crna čokolada? Put od zrna do table. Sve počinje na plantažama kakaovca u zemljama poput Gane, obale Slonovače, Brazila ili Ekvadora. Kakaovac daje plodove koji izgledaju kao veliki izduženi plodovi, a u njima se nalaze kakaova zrna, ključni sastojak svake čokolade. Proces proizvodnje izgleda ovako. Prvo, berba plodova. Zrna se vade iz ploda i ostavljaju da fermentišu nekoliko dana. Ovo je najvažniji korak za razvoj arome. Sušenje i prženje. Osušena zrna se pažljivo prže, čime se formira bogat i prepoznatljiv ukus kakaa. Mlevenje. Zrna se melju u gustu pastu, koja se zove kakao masa. Odvajanje masnoće. Iz kakao mase se može izdvojiti kakao puter, prirodna masnoća koja čokoladi daje mekoću i sjaj. Mešanje sastojaka. Kakao masa, kakao puter i mala količina šećera se kombinuju. Što manje šećera, to je čokolada tamnija. I zadnji deo procesa, konđiranje i tempiranje. Ovi procesi čokoladi daju glatku teksturu i završni oblik. Rezultat svega je tabla crne čokolade kakvu svi poznajemo. Da vidimo sada koji je sastav crne čokolade. Kvalitetna tamna čokolada sastoji se od kakao mase, to je najvažniji sastojak, zatim kakao putera i šećera, minimalno, u zavisnosti od procenta. Ponekad se dodaje lecitin kao emulgator i ponekad se dodaje prirodna aroma poput vanile. Kod dobre crne čokolade spisak sastojaka je kratak. Ako vidite mnogo dodataka, biljnih masti ili aroma, to je znak da nije reč o najkvalitetnijem proizvodu. Sada da vidimo koje su zdravstvene prednosti crne čokolade, što će vas, verujem, veoma zanimati. Crna čokolada nije samo ukusna, ona je prava mala superhrana. Bogata je antioksidansima. Tamna čokolada sadrži flavonoide i polifenole, moćne antioksidanse koji štite organizam od oksidativnog stresa. Podržava rad srca. Studije pokazuju da redovna i umerena konzumacija crne čokolade može smanjiti krvni pritisak i popraviti cirkulaciju. Poboljšava raspoloženje. Tamna čokolada podstiče lučenje serotonina i endorfina,
hormona sreće. Zato se često osjećamo bolje posle samo jedne kockice. Može poboljšati koncentraciju. Zahvaljujući teobrominu i manjim količinama kofeina, crna čokolada blago stimuliše mozak, povećava fokus i mentalnu energiju. Bogata je mineralima. U njoj nalazimo magnezijum, bakar, gvožđe i mangan. Minerale važne za nervni sistem, energiju i imunitet. Može smanjiti upalne procese. Antioksidansi u kakao imaju protivupalna svojstva što doprinosi opštem zdravlju. Dobar izbor za dijabetičare, ali umereno. Visoki procenat kakaa znači manje šećera i niži glikemijski indeks. Naravno, sve u dogovoru sa lekarom i umereno. Koliko tamne čokolade je dovoljno? Većina preporuka kaže da je 20 do 30 grama dnevno optimalno, što je otprilike 2 do 3, odnosno 2 do 3 kockice. Važno je da biramo čokolade sa što većim procentom kakaa, idealno 70% i više. Kako prepoznati kvalitetnu crnu čokoladu? Obratite pažnju na sledeće. Čokolada treba da ima kratak sastav, znači kratak opis sastojaka na pakovanju. Da sadrži samo kakao masu, kakao puter i šećer. Da ne sadrži biljne masti poput palminog ulja. Da ima jasno označen procenat kakaa. Da pukne oštro kad se prelomi, znak dobre temperiranosti. Takođe kvalitetna čokolada ima intenzivan miris i ne ostavlja masan osjećaj kao mlečne čokolade. Zanimljive činjenice koje možda niste znali. Nekada je kakao bio toliko vredan da se koristio kao sredstvo plaćanja. Najveći potrošači crne čokolade su Švajcarci. Reč čokolada potiče od astečke reči ksokolati, što znači gorka voda. U prošlosti se kakao koristio kao lek protiv umora i kao afrodizijak. I da zaključimo. Crna čokolada je mnogo više od obične poslastice. Ona je spoj istorije, tradicije, prirode i zdravlja. Ako je biramo pametno i jedemo u umerenim količinama, donosi nam brojne benefite, od boljeg raspoloženja do jačanja srca i imuniteta. Zato sledeći put kada uzmete kockicu crne čokolade, znajte da uživate u jednoj od najstarijih i najzanimljivijih namirnica na svetu. Eto, dragi gledalci, ovo je bio jedan dosta detaljan video o crnoj čokoladi i njenim benefitima za zdravlje. Ako smatrate da je video bio zanimljiv i od koristi, lajkujte, delite i prijavite se na moj kanal, a mi se uskoro vidimo u sledećem novom zanimljivom videu. Hvala na pažnji i prijatno!